Pozdrav svima. Nova pesma i nova tema. Lopov. U tamnoj noći ulicom grada tiho se lopov kreće, bez kalauza i drugih sprava, pita se nesretnik gde će. Ognurnut tamom i plaštom noći prilazi prozoru tvome, prozor otvoren, soba u mraku, pomažeš lopovu svome. Sad lopov bez muke svoj plen uzima, poljupce tvoje krade, nežne dodire, srce iz grudi, šta ćeš kad sve mu dade. Lopov se vešto uz tebe privi, njegov ti dodir prija, tiho šapućeš dok telo ti slavi, lopov si pravi. Kad rana zora kroz prozor uđe, naruši mrklu tminu, umorni lopov skoči kroz prozor i nesta u daljinu. Hvala na slušanju.